Dok sam sjedio na njoj da je obuzdam, samo je stala. Ispustila par kapi umekšivača i izdahnula. Mislim, Staće s toj mašina u drugu. Ne, ja znam, nije samo mašina. Znaš, nekako ti se skupi sve u tim trenucima. Je li? 40 godina je ona sa nama, znaš. Kao član porodice. Ja sam zvao svu moju rodinu da ih obavijestimo. Da kažem, prestanuću rada. Da kažem, neumjetnosti vremena koje jede da. I zub, glođe i gvožđe, kamo li neće čovjeka. Nije moglo doveka. Moja obadinka, VA 718 sa revolucionarnim punjenjem u dosku. Da. Ali to ti je tako. Nikad nesreća ne ide sama i nikad nije u dobrom trenutku. Kako to misliš? Šta je sad? Ja lijepo ostao bez dinara, razumiješ ti? Ja još 28 dana je do plate. Znaš. Da. Svu sam rodbinu.